Dobar dan svim gledalcima studija B. Moje ime je Vesna Nestorović-Coka i dobro, došli u emisiju Poznajte nas bolje. Ja sam ovako nasmijena, u stvari pokušavam da sakrijem bol koji trenutno trpim i on je veoma težak i fizički je. Ja sam zamolila moje prijatelje da odmah jednu fotografiju ili dve prirede i želim upravo da ovako počnem današnju emisiju. Dakle, jedan od osnovnih problema sa kojima se susrećemo ne samo mi kao osobe sa invaliditetom, govoreći o slepim i slabovidima, govoreći o ljudima koji su korisnici kolica, ovde isključivo dajem i apel i molbu na vozače da svoje automobile ne parkiraju na mesta koja su isključivo namenjena osobama sa invaliditetom. Neću govoriti o onome kako izgleda kada se parkirate na mesto koje je parking mesto za osobe sa invaliditetom. O tome već znate kako izgleda oduzimanje svih onih divnih, to je davanje bodova i kolike su kazne, ali ću vas još jedan put zamoliti da pogledate ove fotografije i da vidite kako zapravo izgleda to na ulici kada na sred staze se nađe automobil. Ja iz nedelje u nedelju kada dolazim na snimanje siđem sa autobusa broj 31 i iza te krivine gde izađem upravo udarim u ovaj auto i redovno u ovu nogu. Znači, strada mi noga, strada mi sve. Pokušavala sam da ostavljam i nalepnice, da molim čoveka da ne ostavlja taj auto. Tu i za oni koji vide, evo sad ide ta fotografija. Dakle, ovo nije apel samo zbog moje lične povrede, ja to trpim godinama, ali zamislite da ste u ovom momentu neko ko je sam na ulici, zamislite kako izgleda kada se vi opustite, imate štap u ruci i bitno je da čujete sve zvuke da biste se samostalno kretali, a onda upravo na tom predviđenom prostoru se nađe neko ko je stvarno žurio. Evo, samo ovih 10 minuta i onda nastaje povreda. Ono što jeste bitno, tu da isto prolaze i roditelji koji u kolicima guraju svoje mlade. Znamo koliko sam grad Beograd odvaja za sve te programe i znamo koliko se trudimo i želimo da povećamo natalitet. Dakle, borba za bebe, a onda kada izađu na ulicu nemaju nigde da prođu sa kolicima. Neću govoriti o tome kako i na koji način je ovde teško da prođe jedan čovek koji ima štap i koji hoda sa štapom. Da li je to štap za stare ili koristi bilo koje od pomagala? Evo, ostavljam vas da razmišljate. A svakako, kada govorimo o gradu Beogradu na početku ove emisije, ja sam nekako poželjela da na jedan način, na totalno drugačiji način, vas pozovem, a sve ono što će biti, dakle, 30. i 31. maja, a jeste sajam nevladinih organizacija. Agencija za evropske integracije i saradnju sa udruženjima već petu godinu organizuje sajam organizacija civilnog društva. I ono što jesmo uspeli za pet godina, a već ste u prošlim emisijama i pratili, i hvala vam na onim porukama lepim i na onim što ste nam davali kao predloge, i mail i dalje isti. Upoznajte nas bolje, @studiob.rs. Predlažite, kritikujte, ali isto tako vas pozivam i da dođete na sajam. Mi smo tu dva dana, predstavnici svih organizacija. Ovde je ta predivna brošura koju ćete vi dobijati, što se bojim da ću nešto da srušim sad, ali dobro. Mislim da je ovako treba da držim brošuru i sve ono što ćete dobiti u ovom katalogu zapravo jeste šta su to naše organizacije zapravo kroz neki svoj, evo ja ću ovako nasumice otvoriti pa bez ljutnje koga god. Na svakoj od stranica imate o organizaciji koja je na štandu, čime se ona bavi, koji su ciljevi misija i kako sve to. Da ne pričam ja mnogo dugo o tome, ja sam juče samo zbog vas otišla naravno u agenciju i pitala nikoga drugog nego normalno gospodina Gorana Šehovića, zamenika direktora, kako i na koji način su smislili ove godine program. Hajde da čujemo šta su nam sve lepo spremili. Integracije i saradnju sa udruženjima grada Beograda organizuje peti sajam organizacije civilnog društva koji će se održati na trgu Nikole Pašića 30. i 31. maja od 10 časova. Ovo je jedinstvena prilika da građani Beograda upoznaju se sa radom udruženja i uopšte organizacije civilnog društva, fondova, fondacija i neprofitnih organizacija, da se i organizacije približe i građanima direktno u interaktivnom radu da predstave ono do čega su došli u oblasti kojom se bave i
zbog tog, iz tih razloga smo ovome sajmu i dali slogan prijateljstvo, partnerstvo. Jednostavno, organizacije civilnog društva žele definitivno da građanima daje do znanja da su oni njihovi prijatelji, da u toj oblasti gde ima problema i u razvojnim procesima grada i uopšte u društvu, žele da građanima se predstave interaktivno neposrednije. Osim rada i aktivnosti na štandovima, predviđen je i niz predavanja, okruglih stolova, radionica, konferencija koje će se održati u salama 9 i 10 Skupštine grada, a za razliku od prethodnih sajmova, ovaj put smo priredili jedno veče, to će biti kulturno-umetničko veče, nastupaće kulturno-umetnička društva, bit će i blues program, pozorište, da bi i uveče građani videli šta se dešava i u većem broju posetili sajam sledeći dan. Dakle, nemojte još jedan put da zaboravite da ovo prijateljstvo, partnerstvo upravo znači da i mi želimo da se otvorimo ka vama i da vam pokažemo kako to, recimo, organizacije na svim nivoima, počevši na prvom mestu, bit će tu i predstavnici naših opština, kako tog lokalnog nivoa pa nadalje sve to izgleda. Imam samo još jednu malu molbicu priliku što predstavim današnjeg gosta, znam da ste nestrpljivi, a to je i za sve organizacije obaveštenje da zbog održavanja same skupštine koje će biti upravo tada, će se možda ovi termini za okrugle stolove promeniti. Termini ne, ali lokacija sigurno da. Već verujem, mi smo kao veći broj organizacije juče koji smo bili normalno uvek u kontaktu sa našom agencijom, lobirali da se sva ta predavanja dese tu u blizini i molili da to bude recimo Ozon ili Dom kulture ili tako neki prostor koji jeste pristupačan normalno za osobe sa invaliditetom da bismo to mogli da radimo. I sada, eto, kada pričamo o agenciji i kada govorimo o svemu onome što nisu samo ovakve prilike i one savjetodavne prilike, kada se mi srećemo u agenciji i raspravljamo kako i na koji način možda uticati, jer evropske integracije podrazumevaju usklađivanje ne samo zakona postojećih akti, već i donošenja mnogo drugih dokumenata koji u određenom periodu, pa nekad i mnogo godina, sačekaju da budu baš pravni akti. Ali kako i na koji način agencija podržava sam taj rad organizacije, upravo je današnja tema emisije, to smo spojili jedno s drugim, sve se to tako dešava. A ja nisam mogla da odolim i nisam mogla da u onom malom broju projekata koje je agencija zapravo i podržala, izaberem koju ću pre. Ja sam rešila da obilazim škole i upravo sam sa Aleksandrom Pilićem porazgovarala. Dobar dan, Aleksandra, i dobrodošli. Morali su svi ovi uvodi. To je tako. Ali vi ste upravo u jednom od konkursa koje je Agencija za evropske integracije i udruženja raspisala predložili jednu od svojih ideja, a to je kako i na koji način Association Link ili Asocijacija Link ili Social Link možete da se prevodite na više načina. To je mnogo dobra stvar. Vi ste upravo aplicirali i jedan od projekata koji je mnogo potresao druge, počeli su drugačije da razmišljaju, je zapravo projekat koji je vama odobren. Dobro nam došli sa tom idejom i mi smo bili zajedno sa vama da to propratimo. Bolje vas našli. Što se tiče samog projekta, ja ću pokušati da napravim jedan kratak uvod. Projekat ima već dubok period samog idejnog stvaranja, to je skoro preko 2 godine. Možemo samo naslov projekta? Pa. Naravno, projekat jeste Zajedno smo jači. To je, on je vezan za partnerstvo četiri vida partnerstva. To je civilno, lokalno, privatno i osnovno školsko partnerstvo, nešto što je prvi put napravljeno tog tipa. Sam projekat kao projekat jeste vezan za podršku inkluzivnom sistemu. Znači, on podržava inkluzivni sistem, a na jedan nov način, na jedan nov pristup. Prosto samim tim što se koriste malo drugačija didaktička sredstva, samim tim što jednostavno kroz taj projekat se pokušava na jedan nov način da se pristupi deci koje su u IOP-u i naravno u kompletnom sistemu, da se pokaže da jednostavno to sve može da funkcioniše bez nekih... Aleksandre, izvini. Sloban. Ja znam da mi koji smo mnogo godina u nevladinom sektoru, sve skraćenice su nam jako bitne i gledamo da to sve skratimo. Naravno. Naslov ove emisije Upoznajte nas bolje. Ovo gledaju ljudi koji ne znaju šta je IOP.
Znači, dobro. Individualno obrazovni i kao ja se izvinjavam na tome. Da. Individualni obrazovni plan znači da olakša svakom detetu koje ima potrebu za takvim vidom edukacije, da mu se prosto priđe na jedan malo drugačiji način, da mu se olakša, a opet da može da prati sa svim svojim vršnjacima, da može normalno da prođe kroz školovanje i da ne bude, što kažu, da se ne oseti ta razlika između njega i ostalih. Prosto, ovaj projekat jeste da podrži taj individualni plan, jer svi smo svesni da sami nastavnici, sami profesori i tako dalje, oni, s obzirom da vode velika odeljenja i da nemaju toliko vremena da posvećuju ponaosob svakom učeniku, jer ipak je to potrebe su svih jednake u tom domenu. I taj individualni plan, onda prosto ovaj projekat pokušava da podrži taj individualni obrazovni plan kroz toga što se ta deca još individualno, odnosno grupno, jer to su u stvari grupe koje su prisutne u projektu. Još u nečemu ste malo inovativni. Ja ću stvarno ovako javno da kažem. Pa hvala. Nekako se osjećam kao autor emisije da to mogu. Ali želim i da se zahvalim vama i vašem timu. Ne samo na onome što jesmo doživjeli u školi sa vama, dakle, taj rad. Mislim da imate i tog petog partnera, a to su i roditelji. I taj ceo tim roditelja, nekako ta toplina koja jeste se osetila, ne samo u razgovoru sa roditeljima, već i sa decom i pri samom prilazu u škole. Naša Vera Jovanović, zapravo neko bez koga ova emisija ne bi mogla ovako da bude, kaže da je škola upravo u kojoj ona završila svoje osnovno obrazovanje, a ta škola inače nosi onako i u titulu jedna od najboljih škola u Beogradu. E sada, ono što sam htela da vam kažem i da pozdravimo sve one ljude koji zapravo čine tim vaših organizacija. Ja bih želeo da pozdravim, znači prvo, počeš od osoblja same škole, znači od direktora Jovana Ćukovića, psihologa, pedagoga, nastavnika, nastavnica, svih koji su generalno učestvovali i u stvaranju i učestvuju u samoj realizaciji projekta. Zatim također u lokalnoj zajednici, odnosno opštini koja je imala, što kažu, taj senzitivitet da oseti potrebu da podrži ovaj projekat. I onda dolazimo do tog nekog naravno i privatnog sektora, to je edukativni centar Total Edu. Zatim isto tako i škole kao škole i nas kao civilnog sektora jednostavno u samom tom jednom skopu gdje smo došli do nekog zaključka da je potrebno stvarno napraviti tu neku spregu između škole, profesora i roditelja. I da prosto taj neki trio i naravno dece kao četvrti, kao najbitniji faktor, tako zbog koga ovaj projekat i postoji. Da. Nešto sam drugo htjela da kažem za vaš tim, Aleksandre. Neretko se dešava da kada radimo emisije, jako je bitno i Veri koja dobija dosta terminološki ćemo sada po samom stanju dece, dijagnoze i ostalo govoriti. I meni da bi mogla isto da, mislim, mada ja i ja sam sama osoba sa invaliditetom, ali baš ovaj slogan, partnerstvo, jasno govori o tome. Hvala vam na tome što ste vi nama prosledili. Ja sam također sve to prosledila i Veri koja je se pripremila za današnju emisiju. Dobili smo deo projekta bez ikakve sujete, bez ičega. Mi radimo totalno druge stvari, a vas hoćemo da promovišemo. Mnogo smo lakše mogli da uđemo. Po prvi put nešto čitam i to se dešava. To je ono što sam htjela da kažem, da je jako bitno da ono što se nađe u predlogu projekta se tako i realizuje. Sada da ne bude, da mi mnogo hvalimo i Agenciju za evropske integracije i saradnju sa nevladinim sektorom, vas kao link, školu, sektor i sve, mislim da je najbitnije ono što polazi i jeste zapravo to vaspitanje koje imamo iz porodica. Ukoliko ovakav program svi ti partneri predstave i krenu da rade, a sa ove druge strane nemamo roditelje i nemamo podršku i nemamo zainteresovanu decu, onda je veoma teško da bilo šta realizujemo. Hajde da čujemo kratko šta jedna od dama, pravih predstavnica je rekla o tome šta njoj znači ovaj program. A odmah zatim ćemo da čujemo i roditelje, pa onda možemo da nastavimo da pričamo. Ovo je malo iznenađenje za vas jer mi smo se šunjali po školi, ali smo... Da. Tako da malo smo šunjali, a Anđela je sada ono pravo blago i, ako mogu da kažem, rezultat ovog projekta se upravo ogleda u tom njihovom osmehu i rezultatu. Da čujemo šta je Anđela rekla, a vi ne znate. To je problem sa čitanjem i pisanjem.
ih nešto više zanima, mogu da pročitaju negde. Pa ovde je zanimljivo zato što imam dobro društvo, a i pomažu mi da shvatim, pomažu mi oko matematike, srpskog i ostalih predmeta koji mi teško idu. I ovo je jako dobro, pogotovo za disleksičare, zato što pomažu da shvatimo bolje i objasnim sve što nam nije jasno. Možda malo na početku ste primetili da je naša Anđela krenula sa objašnjenjem. Ja sam namerno isekla to što je ona rekla, šta je njena dijagnoza. Do kraja emisije, ako ste pratili kako ovo dete piše i šta su njeni problemi, pokušajte da odgonetnete koja je dijagnoza u pitanju. To nije dijagnoza, to je stanje deteta. A ono što jeste bitno, da samo, evo, izvinjavam se režiji, ići ćemo i na priču koju su roditelji dali, ja bih samo između pitala još jednu stvar. Kada pričat ćemo kasnije o tome koliko je teško raditi, jer radite sa svojom decom koja i ne bi trebalo da budu u programu, ali dolaze tu pa ih ne odvajate. Ali ono što jeste bitno, u toj školi, ja ne znam tačan broj, ali mislim da ima negde oko 1000, između 1100 i 1200 tako je. Učenika. Ali tako? Da. I ono što mene sada brine, pre nego što čujemo roditelje, to je da otprilike ako posmatramo ukupan broj 10% dece ima bilo kakvu vrstu ili invaliditeta ili potreba kojih jesu ne nipošto drugačije od ostale dece, ali imaju poremećaj u razvoju. Da. Koliko je se od tog broja dece vama prijavilo, a da je zvanično prijavilo? Da vam kažem nešto, to su jako puno pomogli profesori, jako su puno pomogli i za moje iznenađenje i roditelji. Meni je jako drago i prvo pozdravljam sve roditelje koji su svesni potreba svoje dece i naravno, opet s druge strane, nastavnika koji vide problem, vide tu potrebu. Ajde mu, Aleksandre, na broj. Ako je to nekih, recimo, da kažemo, 100 njih, koliko je pravo prvih registrovanih, a koliko ste kasnije otkrili deca? Da vam kažem nešto, nažalost, ta registracija kao registracija je ostavljena roditeljima. To je taj neki osnovni početak gde je apel u ovom momentu roditeljima da prosto treba biti svestan potreba svog deteta i treba pomoći detetu, a ne smatrati da problem treba sakriti ili problem treba otkloniti. Aleksandar ipak neće da kaže ono, po drugi put pokušavam. Dakle, ja ću da vam kažem podatak. 22 dece se javilo, a zvanično preko 85 dece ima različite probleme u odrastanju. Skromnost u radu dovodi do toga da nekad prećutimo ove podatke. To su podaci koje nam je dao i psiholog škole i direktor. A sada da čujemo roditelje. Definitivno to je nekakav izraz veće zainteresovanosti za našu decu i za decu koje imaju prosto nešto drugačije zahteve od ostale dece koje su u okruženju u običnim školama. U tom smislu zaista jedan dodatni napor koji se ulaže nama znači da kao roditeljima da prosto imamo makar nešto veću kontrolu nad tim šta se radi i koliko se ulaže u svu tu dečicu. Za moje dete to znači mnogo, to mogu da kažem, samo zato što je ono, s obzirom da sad već ima 9,5 godina, pod različitim tretmanima u nekim drugim ustanovama već bilo, koje su specijalizovane baš za ovu, za ovakvu problematiku. I ono što ja primećujem kod nje to je da ona jako rado dolazi ovde, ima određene termine kada bi trebalo da dolazi, međutim ona nezavisno od toga malo utrči i dođe i neki termin i u neki termin koji nije njen, prosto zadovoljna i srećna da prosto dobija nekakvu očigledno kvalitetnu edukaciju dodatno. S druge strane, ono što je moje mišljenje i ono što je moje iskustvo kroz sve ove godine, to je da one stvari na koje ona rado odlazila su najčešće najbolji efekat davale u njenom sveukupnom napredovanju. U tom smislu mi je jako dragocen. Problem je postojao već u najmlađem uzrastu, usporen razvoj govora, koji je povukao neke druge probleme, smanjenu pažnju, otpor pri učenju, tako da je imao logopatski tretman i defektološki još pre polaska u školu. Međutim, za tu vrstu, da kažemo, problema najbitniji je kontinuitet i stručan rad
Za nas roditelje ova interaktivna učionica znači najviše to što mi u vreme dok smo na poslu, a deca u školi to vreme da u tom vremenu imaju odvojeno vreme i da se njima pomogne, da te svoje sposobnosti razviju. Drugo, stručnjaci, ovi mladi koji ih uče, dakle uče i njih, ali uče i nas kako da radimo sa njima. U tom smislu su zaista i nama podrška psihološka i eto, da prosto nađemo način i put da deci pomognemo. Moje dete ima problema sa koncentracijom, znači nema već daljih problema od toga, hvala Bogu. Znači ima problema sa koncentracijom što se tiče na času, ne može dovoljno da upamti učiteljicu kada ih se kaže nešto i nema tu pažnju na času koja je potrebna da bi nešto upamtila. Što se tiče drugih stvari, nema nikakvu bolest sad neku, znači samo koncentraciju. Ja bih sad htjela da pozovem ostale mame, da dođu, da se opozovu, da se pridruže ovakvim aktivnostima, jer je ovo stvarno dobro za decu, znači završava domaći na času, ide dva put nedeljno. Ovo dopunski čas zaista mnogo znači za decu jer su i srećnija i zadovoljnija i kako da kažem, znači prosto su bolja u školi što se tiče ove dopunske nastave. Otprilike kada slušam ovako roditelje, gosti budu malo Dakle, i uvijek u meni izazovu reakcije. Međutim, ja sam jako obradovana da se posle dužeg vremena vratila ova reč. Ja sam već moju osnovnu školu tamo još 70-ih u onoj veku završila, pošla i završila. Ali ta dodatna nastava, ta reč, kada se kaže dodatna nastava, znam da nas je delila na dopunsku i dodatnu. Dodatna je bila za one koji su bolji, pa još kao malo da to svoje nadgrade, jel? A dopunska je bila za one koji kao imaš jedan, dva na nekom onom kontrolnom pa da to ispraviš. I sada ovdje majka koristi to kao moje dete ima dopunsku nastavu i to je kao nešto dragocirno. I sviđa mi se, možda sada isto više govorim svoj stav o tome, ali i sami roditelji u razgovoru i bilo je to i dosta drugih ljudi koji smo sretali, koji ovakav program nisu prihvatili kao moje dete toliko različito pa to mora. Nego mnogo dece ulazi u trčava i sama mama je rekla pa moja čerka tamo ode u trči i strči kad god hoće, ne samo kada je sve. A mi smo primetili da upravo reč inkluzije, ja konstantno sam nekih 3-4 godine objašnjavala šta je inkluzija, koliko je bitno da bude svugde, a sada zadnjih jedno par godina govorim da reč inkluzije ukoliko je na papiru, ništa. Vi ste to postigli. Kod vas su deca u programima. Šta se radi? Šta vi to tamo nešto radite? Šta se to dešava? Dobro, videli smo ovu tablu koju, nažalost, mnogo škola ima pa je ne koristi. Šta se kod vas tamo radi? Šta svi to radite s njim? Prosto, neka bazična ideja početka samog rada jeste bila baš to da bude i taj individualni rad, koji je naravno baza, jednostavno zato što deca sama kad su došla, prosto kroz taj individualni rad se vide njihove potrebe. Znači, za neko kratko vreme. Su bili otvoreni da govore? Ja ne mogu da radim domać iz matematike ili... Ja danas nisam razumeo ovo na času. Jel su bili u tom isto segmentu otvoreni? U segmentu tom, da. To je sami su nekako svesni i prosto mi smo im dozvolili da kažu i neću, ne mogu ili ne znam i tako dalje. Možda neke stvari koje u redovnom razredu neće da kažu zato što se automatski osjeti ta razlika, pa onda drugi, možda drugari uzmu pa i začekavaju i tako dalje. Međutim, ovdje toga nema. Sve je otvoreno, mora da se zna šta se ne zna, šta se ne može i prosto da se onda pristupi problemu sa prave strane. To je neka baza. Druga jeste baš taj grupni rad na kojem se insistira baš sa isti ti drugarima zato što naravno ti radoznalost je bezgranična. Naravno da njihovi drugari mogu da prisustvuju, dolaze, ulaze unutra i oni učestvuju u tom grupnom radu, odnosno u tom pomaganju, jer uvijek onaj koji je bolji i onaj koji više zna da pobune onom koji je slabiji u datom momentu u tom rešavanju tog nekog problema, domaćeg zadatka, kao god već prosto, da ne budemo mi ti, da ne bude takozvano to pasivno učenje u smislu da oni gledaju profesora, pa da profesor je taj, odnosno u ovom slučaju mi, da im pomažemo, da, odnosno da smo mi
fokus, nego baš su oni kao deca jedni drugima fokus. Tu, znači, postiče se prvo to drugarstvo, drugo ta saradnja. Treće, da onaj koji zna bolje mora, znači, automatski da pomogne onom koji zna slabije, jer taj koji je slabije, automatski cela grupa zaostaje i onda se čeka zbog tog koji slabije zna da reši. Ovako... Ja ne znam da li ovde da smo mi razgovarali na snimku prikazano i ono što se nekada u osnovnim starim, onim prastarim školama radilo, a to je da su deca imala neki svoj ćošak kada su hiperaktivna, ali tada ti stari učitelji tu reč hiperaktivno nisu ni poznavali, nego bi govorili da si ti drzak, bezobrazan, šta ti to, nešto, nisu prepoznavali, kao što verujem da ljudi još uvek razmišljaju o tome šta je to naša Anđela kao skrivenu reč imala na početku. Ali taj deo u vašem prostoru je uivičen predivnim... Prosto je stavljeni kao materijal. Aha. Materijal je stavljeni kako su sunđeri. Kako se zove taj ćošak? To je takozvani mekani ćošak, tako Mega. Smo ga nazvali. Zbog čega? Zato što to je ćošak sa strunjačama i sa sunđerom. Samo i da se razumemo, tamo se deca ne kažnjavaju. Ja sam samo dala kao primer. Znači, pre su kažnjavali, a sada nam se deca u tom mekanom ćošku igraju. Šta se to desi? Zašto i na koji način? Kada? Prosto ja shvatam da svako dete ima svoj neki nivo pažnje. I ova deca, naravno, većinom imaju problem pažnje. To je i normalno. Sva deca imaju problem sa pažnjom. Prosto 45 minuta je jako zahtevno za svako dete, pogotovo od prvog do četvrtog. Čak i ovima i od petog do osmog. Jer kad imate različite predmete i različite te sve neke stvari, prosto. I u samom taj ćošak služi da bi oni mogli da... Zašto sam to htjela, Aleksandra? Zato što je bitno jer uglavnom ljudi kažu da mi iz nevladinog sektora, vi koji završavate fakultete i da radite sa decom koji imaju probleme u odrastanju i sa svim, da li donosite dobre odluke i mere. Da čujemo psihologa na koji način je ovaj program podržan. Dakle, kako razmišlja psiholog škole i zašto je ovoliki odziv. Verujem da će ovo otići u druge škole. Vreme brzo curi. Moramo tako. Reći da ovih dva meseca imamo interaktivnu sobu i da radimo sa decom na drugačiji način, to zapravo je veliki doprinos za samu školu i za sve nas zaposlene. Mi smo prošli svoje edukacije u svom školovanju, ali neke stvari prosto jednostavno nismo prošli kroz obuku i ne znamo tako dobro kao što znaju ovi mladi ljudi koji su završili defektološki fakultet, koji su obrazovani specifično, koji pokazuju entuzijazam i ono što je najlepše, imaju drugačije metode rada. U drugačijem prostoru, kakav je naša interaktivna soba, sa individualnim pristupom ili radom u malim grupama, oni zapravo postižu efikasnije rezultate, povećavaju pažnju dece i omogućavaju veliku stvar da se deca dobro osjećaju, da jačaju samopouzdanje i ono što mogu zajedno sa njima jednog dana će moći i sami. Poruka za sve nas odrasle, bilo da smo nastavnici ili bilo da smo roditelji, jeste da smo otvoreni, da se odnosimo prema dobrim stranama i uspešnosti dece. Pa ako u nečemu nešto umeju, jačajmo te dobre strane, nemojmo samo brojati ono u čemu oni nisu efikasni. I naravno, moramo da im pomognemo da odrastaju. Treba da budemo otvoreni za različite vidove pomoći i podrške. Ovo je jedan od načina koji pokazuje sjajne rezultate u kratkom periodu. Predivno. Aleksandar Pilić, hvala sve ovo što ste radili u projektu i verujem bit će još susreta, doći ćemo u školu 20. oktobar. Za vas čarobna reč jeste disleksija. Ako ste primetili, devojčice pisali levom i desnom rukom. A ono što smo mi mogli da uradimo za vas, to je da vam samo sve ove teme približimo. Nemojte da zaboravite 30. i 31. Mi smo onaj deo koji se zove Trg Nikole Pašića ili ti sve ono što možemo da vam predstavimo, dođite da se družimo. A na vama samo da se upoznate bolje. Hvala celoj ekipi Studija B koja je bila i u školi i propratila ovu emisiju i sve nas. Bože, tu smo samo zbog toga. Doviđenja.